Dragi naši ljubitelji Tupperwarea, dobar dan i dobrodošli na još jedno druženje. Ja pretpostavljam da imate svoje omiljeno piće, svoj omiljeni napitak koji volite tokom dana da konzumirate, pa i mi uglavnom imamo neko omiljeno piće, ujutru je to verovatno kafa, u letnjem periodu više prija hladna limunada, zimi je odličan i čaj, no za sve to imamo i jedan poseban artikal koji svi mi jako volimo. U pitanju je naš termos, koji je vrlo siguran, vrlo bezbedan, gumiran je sa donje strane, tako da možemo da ga sigurno i bezbedno spustimo. I ono što je sjajno, on sa strane ima deo za zaključavanje koji otvorimo, a zatim pritisnemo kako bismo otvorili. Lako i jednostavno se iz njega ispija i ono što je svakako sjajno jeste da on narednih 12 sati vama drži toplu ili hladnu namirnicu u zavisnosti od toga šta ste stavili u nju. Ovaj poseban artikal i jako drag, vrlo je lep ovako sa šljokicama, elegantan, je nešto što svi naši članovi mogu da osvoje u ovoj nedelji i ja znam da je ovo informacija koja će sad mnoge obradovati. Dakle, brzi start u ovoj 19. nedelji je naša divna termosica. No, idemo dalje i da vidimo šta nam je to pripremljeno za ovaj divni maj mesec u Tupperwareu. Pa krenut ćemo kao i uvek od naših domaćica i od onoga što one mogu osvojiti i mogu dobiti za poklon. Za početak tu je jedna fantastična višenamenska posuda sa crvenim poklopcem, litar jedan zapremine i naravno ono što je sjajno i što je krasi jeste hermetički poklopac, tako da ona sigurno i bezbedno zatvara. Kada pritisnemo na sredinu, istisnemo višak vazduha i tada imamo potpuno hermetičke uslove koje obezbeđuju da namirnica 4 puta duže ostane sveža koju čuvamo u njoj. Ono što je sjajno jeste i to da se ovde čuvaju upravo najosetljiviji, najkvarljiviji proizvodi, kao što su sveža mesa, pogotovo naglašavam mleveno meso, izuzetno dugo ostane tako sveže da čak ni gornji sloj ne potamni, a znamo koliko je jako osetljivo. Zatim kratkotrajni suhomesnati proizvodi tipa praške šunke, pileća prsa, sve vrste parizera i naravno ono što je, vidim, vrlo popularno svima jeste da su ove posude sigurne i bezbedne za bilo kakvu vrstu transporta, jer je poklopac potpuno hermetički i možemo spustiti u tašnu, nositi i prenositi. Ovo je prvi poklon za našu domaćicu u ovom periodu. Sledeći poklon će joj pomoći da lako, jednostavno i brzo nasecka i pripremi da li voće ili povrće. To je naš Mando Junior. Ovako zatvoren potpuno je vrlo bezbedan, no mi imamo 3 poteza, odnosno 3 debljine režnja koji pravimo sa njim. Nož je izuzetno oštar, laserski je naoštren, visoko kvalitetan čelik od nerđećeg, naravno, čelika je napravljen i kako bismo bili sigurni potpuno, ovde je i naš štitnik sa kojim namirnicu sečemo. Sa donje strane je još i obložen ovim jednim silikonskim rugom, gumiran, tako da kada ga spustimo on vrlo bezbedno stoji, dakle ne klizi i možemo lako da radimo. Da li ćemo krastavac, da li ćemo tikvice, plavi patliđan ili ćemo recimo kupus fino, tanko da nasečemo u zavisnosti od toga šta je potreba jedne naše domaćice. Naš Mando Junior fantastično brzo i lako to napravi. A da bismo zaokruglili celu našu priču i domaćici ponudili još jedan sjajni naš pomoćnik, nova generacija, u pitanju je visoki turbo, secko koji pomoću 3 noža koje su pod uglom brzo, lako i jednostavno seče i priprema namirnicu. Ono što je glavna karakteristika jeste da namirnicu usitnjava na kockice onoliko koliko mi to želimo. Neće praviti kašu, nego pravimo kockice i toliko puta koliko želimo da usitnemo, mi ćemo ovaj potez povući. Ovaj visoki
turbošef ima još i pripadajuću lopaticu sa kojom možemo da napravimo recimo neki smuti ili neki divan napitak ili voćni jogurt da napravimo, da naseckamo voće pa da umutimo i lepo napravimo napitak po želji. Vrlo vredan, vrlo lep poklon za našu domaćicu i evo, javite se na vreme našim prezentatorima, zakažite parti, ugovorite parti, da li će biti uživo ili će biti online, kako kome odgovara. U svakom slučaju ovo su pokloni koje možete osvojiti u maju mesecu. A šta je ono što nas očekuje na sniženju u ovom periodu? Pa ono od čega ću ja krenuti jeste jedna sjajna i lepa neprevaziđena kolekcija, to je nova klasika koju mnogi vole. Ovoga puta imamo je u 3 veličine, 550 ml, 2,5 litre i 4,3 litre. Kada je u pitanju nova klasika, obično pitaju koje to namirnice divno stoje i sjajno se čuvaju u njoj, pa evo ovako malo da kroz ove 3 veličine prođemo i predložimo šta bi to moglo da se čuva. Za početak sjajno stoje mlečni proizvodi, pa ovo preporučujem za Milleran, kajmak ili neki sitan sir. Divno će stajati. Zatim, ako su veće količine kajmaka, možemo i ovo da upotrebimo. Svakako, oni koji idu do Zlatibora pa donesu veće količine, ovo je nešto što se preporučuje. Međutim, ova je recimo sjajna ukoliko ćemo odlagati neka kuvana jela. Ako smo napravili veće količine gulaša, paprikaša, pasulja, supe ili tako nekih namirnica, pa ćemo to rasporediti po posudama da imamo tokom cele nedelje. Ovo je jedna sjajna zapremina od 2,5 litre. Ova velika je svakako za veću količinu, a ono što ja preporučujem jesu kako sveže salate, na primjer da ovde naribate 2 glavice slatkog kupusa i da imate narednih 10 dana kad god vam treba po potrebi samo da vadimo i da koristimo. Naravno, svakako se čuva ne začinjeno, nego samo naseckano, zatvoreno i odloženo. Evo nam se bliži i letnji period, idealna je za lubenicu, da isečemo celu lubenicu i da stavimo, i sjajna svakako i za dinju. U zimskom periodu mi preporučujemo i za kiseli kupus, za turšiju i takve vrste zimnica. A ono što je svakako sjajno i uvek dobro došlo, ova kolekcija je odlična i za sve vrste termički obrađenih salata, kao što je ruska, mimoza i takve salate koje možete napraviti i par dana ranije, staviti, odložiti i da sačeka onaj moment kad treba da se iznese na sto i posluži. Nastavljamo dalje sa kolekcijom Nova klasika. Evo vidite, divne su boje, sjajni su artikli i upravo nekako prilagođeno i ovom dobu godine. Za početak imamo šoljice naše koje su sa sigurnim poklopcem, dakle svaka ima pripadajući hermetički poklopac, tako da možemo nešto i nositi i prenositi. Pojedinačno se prodaju 2 u kompletu i ono što je sjajno, pojedinačno ide i bokal, još jedan od artikala koji su mnogi pitali. Međutim, imamo i čitav set za one koji žele da se kompletiraju i da naprave tako nešto za svoje domaćinstvo. A svakako ono što treba da naglasimo kada su šoljice u pitanju jeste i to da su one sa unutrašnje strane valovite, tako da imaju funkciju malog miksera, malog šejkera, što znači da možemo da ulupamo jaje, možemo pola kesice šlaga da pripremimo, možemo neku zaprašku hladnu koja se pred kraj jela dodaje ili recimo da umutimo divnu Neskafu. Zatvorimo, ubacimo u tašnu i ponesemo sa sobom. Ono što ja kod bokala svakako naglašavam, svih ovih godina jako ga volim, puno ga koristim, on je sjajne zapremine od 2 litre, međutim svojim oblikom staje u vrata frižidera, tako da vam ne zauzima mesta dalje po frižideru. Ono što mu je glavna karakteristika jeste da kako god da sipamo, da je mlaz jači ili slabiji, onoga momenta kada uspravimo sam bokal, vidite ovde ivica apsolutno ne podliva.
odmah se kompletna količina tečnosti vraća nazad u bokal, tako da koliko god bio jači ili slabiji mlaz, bokal apsolutno ne podliva i bez bojazni ga možemo spustiti bilo gde i na bilo koji stolnjak da znamo da nam neće ostaviti neki trag ili neku fleku. Evo, da li ćemo čuvati sveže mleko, jogurt, ili ćemo praviti neke domaće sokove ovde, pa ćemo imati pripremljeno, ili neko može čak i da držim hladnu vodu da rashladi u frižideru. U svakom slučaju, jedan divan artikal. Evo, u ovom momentu se nudi i bokal zasebno čaše, a evo imamo i celu kolekciju za one koji žele da se kompletiraju. Sjajna kolekcija, nova klasika i znam da će mnoge obradovati što je sada na sniženju. I lepe su boje svakako. Idemo dalje. Ono što će svakako obradovati mlade mame, a obradovat će i naše najmlađe, jeste jedna posebna kolekcija koju mi jako volimo i vrlo rado koristimo. Dakle, ovoga puta imamo za naše najmlađe i najslađe da ponudimo set naših slatkih posudica. Ovo su hermetičke posude i odlične su da se napravi neki obrok, slani ili slatki, a zatim ubaci u kolice i ponese. Evo, ide nam lepo vreme, mame će puno boraviti napolju u prirodi i znam da će biti oduševljene upravo ovim artiklom. No, on je sjajan i da se svakodnevno koristi u domaćinstvu. Ukoliko vam se desi da vam pukne jaje, da vam preostanu belanca, žumanca ili malo preostane senfa, majoneza, kečapa, možemo prebaciti i staviti upravo u njih. Naredni artikal jeste naša sjajni tanjir, dečiji, koji se vakumski, vidite, ja sam ga sad zalepila, zalepi za površinu, da li je sto u pitanju ili je dečija stolica. Skidamo svakako poklopac kada dete jede, no možemo i ranije napraviti nešto pa odložiti u frižider ili poneti sa sobom, jer je ovo jedna sjajna posuda koja će vam kasnije ostati u domaćinstvu kada dete poraste i više nema potrebe za tim. Znamo koliko deca dok su mala, kada jedu, obično znaju da rukom udaraju po tanjiru i vrlo često se to i gurne i prevrne i okrene. Ovako kada ga zalepimo, a vidite sad kako je fiksiran, on apsolutno ne može da se pomeri. I još jedan divan artikal jeste ova naša čaša sa silikonskim delom, dakle ovaj gornji deo je izuzetno mekan. Ona je sjajna upravo u momentu kada deca prelaze sa flašice na čašu, jer ovaj mekani deo ih asocira na cuclu, a automatski je nešto što nije cucla, jer tako idemo na čašicu. Sa dve ručke vrlo stabilno se drži i koristi i ovaj ovde donji deo je blago proširen, tako da stabilno kada spustimo prijanja za radnu površinu. Svakako kada dete poraste, možemo da skinemo ovaj silikonski deo kada je dete veće i onda nam ostaje ovako jedna čašica koja se može koristiti u tom uzrastu, a kada još više poraste, onda možemo čak i ovaj deo izvaditi pa ćemo koristiti samu čašu. Dakle, kako dete raste, tako se i naša čašica prilagođava upravo tom uzrastu. Ono što me je oduševilo jeste i jedan tanjir koji je ovoga puta u obliku Miki i Mini sa pripadajućim priborom. Evo imamo kašiku i viljušku, takođe Miki i Mini. U ovaj ovde deo gde je proširenje može i čašica da se stavi, tako da evo neko ko voli da uz televizor možda nešto pojede, može i čašu da spusti i da tako lepo koristi. Divna boja, jedan od najpopularnijih Disneyevih likova, a to je Mickey Mouse i najstariji Disneyev lik i ovoga puta evo dolazi nam u obliku našeg tanjira i pribora za jelo. A sad da bismo se kompletirali skroz,
imamo i u ponudi ovako nešto, a to su naše posude oblog, takođe sa likom Miki i Mini, malo onako u jednom retro izdanju. U retro izdanju su i evo vidi se kako. Dakle, one su sa hermetičkim poklopcem, sjajne su za čuvanje i odlaganje osetljivih namirnica. Odlično je da deci pripremimo možda neki keks ili ćemo im pripremiti neke sitne kolačiće. Zatvara se tako što se pritisne na sredinu, ovde gde su ovi simetrični krugovi i potpuno je i sigurno, tako da možemo i za razne vrste transporta koristiti. Evo ga, dečija kolekcija Miki i Mini, mada znam da će obradovati dosta i starije. Prelepo izgleda i prelepe su boje. No, ono što će sigurno obradovati naše ljubitelje sireva jeste jedna posebna posuda na koju smo mi jako ponosni, a to je veliki pravougaoni Cheese Smart. Sam naziv kaže za čuvanje sireva i ono što je jako bitno da bismo na pravilan način čuvali sireve jeste ovaj deo na poklopcu, to je naša Condensed Control rešetka, sa unutrašnje strane tanka porozna folija koja propušta male količine vazduha, tačno onoliko koliko je sirevima potrebno. Kada čuvamo sireve, uvek ih izvadimo iz ambalaže. Dakle, ukoliko su tu u pitanju polutvrdi ili tvrdi sirevi, uvek skinemo tu kupovnu ambalažu, spustimo, poklopimo i odložimo u frižider. Često me pitaju da li može da se čuva i narezan. Da, može. Ako nam je to zgodno i praktično, možemo ga i narezati ili naribati, pa da bude već pripremljeno za sendviče i razne druge situacije. I ono što je sjajno kod ove posude jeste to da se apsolutno mirisi unutar nje ne mešaju, tako da mi istovremeno možemo čuvati sir trapist i recimo možemo staviti neki dimljeni sir ili neku drugu vrstu sira koji imaju potpuno drugačiju aromu. Dakle, svaki zadrži svoju aromu i ostane onakav kakav je bio kad smo ga stavili. U ovoj posudi se još divno čuvaju i dugotrajni suhomesnati proizvodi, kao što su šunka, slanina, kobasica, pečenica, kulen i takve vrste onih tavanskih proizvoda, kako ih mi zovemo, jer su to upravo namirnice koje takođe traže male količine vazduha i jako je bitno da dobiju. Naravno, ono što je sjajno, bez obzira što vazduh ulazi unutar posude, iz posude se apsolutno ne širi nikakva aroma, tako da unutar frižidera pored nje možete staviti i neke druge kolače i drugu namirnicu, neće jedno od drugog preuzeti. I sad ono što je najbolje jeste i to da pored sireva mi zajedno možemo staviti i te dugotrajne suhomesnate proizvode i imati jednu sjajnu posudu koju naše domaćice zovu posuda za doručak i večeru. Dakle, samo se iznese već pripremljeno ujutru za doručak, zatim se poklopi, vrati u frižider, uveče ponovo za večeru i mi smo stalno spremni. Evo ga, sjajna posuda, odlična cena u ovom momentu i svakako znam da će mnoge obradovati. A još jedna iz naše Smart kolekcije je posuda koja inače nemamo u katalogu. Nekako ovako jednom godišnje u ovo doba godine bude kada je velika potražnja i veće količine voća i povrća kupujemo. Dakle, u pitanju je naš Vent Smart. Ovo je posuda koja je namenjena za pravilno čuvanje voća i povrća i to je još jedna od namirnica koja traži takođe vazduha, pa kako bismo obezbedili vazduh, mi na samom poklopcu evo imamo ovaj ventil i pomeramo i puštamo manje ili više vazduha unutar same posude. Sa prednje strane posude imamo i oznaku, dakle imamo tabelu gde se tačno vidi koje namirnici koliko treba vazduha da bi ostala maksimalno dugo sveža. No, prilikom razmene kiseonika
dolazi do stvaranja kondenza, sitnih kapljica tečnosti koje kliznu dole i završe na samom dnu posude. Vidite kako je dno napravljeno. Imamo male kanaliće gde se taj višak tečnosti ocedi i ostane. Automatski namirnica je izolovana od te tečnosti i mi time sprečavamo truljenje, što je najvažnije i najbitnije kod čuvanja voća i povrća. No ono što je još važno jeste da na ovoj agendi imamo 4 kolone. Jedno je kolona gde treba manje vazduha, jedno gde je potpuno zatvoreno, jedno gde imamo dosta vazduha i puštamo. Međutim, imamo i 4. kolonu, a to su namirnice koje se čuvaju u ovoj posudi van frižidera. Dakle, postoji čitav niz namirnica koje ne trpe uslove frižidera, vlagu, hladnoću i traže da se čuvaju u ostavi ili negde drugde. Za početak, svoje južno voće idealno stoji u ovoj posudi van frižidera, a ono što se još od naših namirnica puno koristi jeste plavi patliđan i paradajz kao namirnice koje ne bi trebalo čuvati u frižideru. Evo ga, veliki Vent Smart, 9,9 litara zapremine, može da vam zameni dole onu fioku frižidera ili neko čak ima i 2 fioke u zavisnosti, jel tako, ko ima kakav frižider. Svakako je preporučujemo toplo za sva voća i povrća koje želite da vam maksimalno dugo ostanu sveža. Znamo koliko su voća i povrća važne u našoj ishrani, a ono što je bitno jeste čuvati ih na pravilan način, jer samo dok su sveža ona dotle imaju i svoju hranljivu vrednost. Dakle, čuvajmo ih na zdrav način i stalno unosimo u sebe onako kako treba. Samo jedno poređenje, evo na primjer zelena salata za koju znamo da je najosetljivije povrće, dosta brzo kalira, suši se i propada. U ovoj našoj posudi može da stoji 7 do 10 dana da ostane tako kako je bilo kada smo kupili i stavili u samu posudu. Evo ga, Vent Smart, 9,9 litara. I sad već kad smo tu kod još nekih pomagača, evo ga na radost mnogih koji su pitali nov Supersonic secko. Pitali su me koja je razlika u odnosu na stari, ima malo razlike i evo prosto da malo obratimo pažnju. Dakle, i dalje imamo 3 noža na 3 različite visine, međutim ovoga puta noževi su blago zaobljeni, tako da mnogo brže seku namirnicu i usitnjavaju. Sam deo kod poklopca je ovde promenjen da se lakše i jednostavnije stavi. I ono što je sa starim bilo malo problematično, ali evo sad smo to rešili, jeste da je kanap i sam mehanizam malo drugačiji i lakše i jednostavnije se sa njim secka. Brže, lakše i jednostavnije. Sa donje strane je gumiran, što je svakako bitno kada ga stavimo na ravnu površinu da može da lepo stoji, da nam ne klizi i ne beži. I u zavisnosti od toga šta želimo, mi ćemo sa njim seckati i usitnjavati namirnicu onoliko sitno koliko želimo. Svakako nešto što toplo preporučujemo, jer recimo glavica luka od koje se započinje svaki obrok je nešto što je domaćici veliki problem, pogotovo oni koji imaju osetljive oči pa plaču. Ovde ćemo to lako i brzo usitniti u par poteza i nastaviti dalje pripremu samog obroka. S njim možemo pripremati razne namaze, možemo pripremati i voće da usitnimo i povrće da usitnimo i svakako recimo tunjevinu sa lukom za večeru u par poteza da napravimo neki divan pikantni namaz. Ili sad recimo kome su preostala jaja, onda možemo opet napraviti neki fin i lep premaz u koji ćemo dodati malo pavlake, malo senfa, naseckati i lepo sve to sjediniti i pripremiti u par poteza. Evo ga, naš favorit, nov Supersonic Turbo secko. Za one koji su imali prilike da probaju, reći će vam da je ovo sjajno. Ovo je pomagač za pravljenje špecli. Oni koji nisu imali prilike, podhitno treba da naprave i da probaju. Špecle su zaista fantastične. Jedan divan dodatak jelu. To su male knedlice
koje se prave po posebnom receptu i možemo reći da je testo malo gušće od testa za palačinke. Pripreme se u roku od par minuta tako što stavimo na šerpu ovaj pomagač, u šerpu dole stavimo vodu i kada provri voda, kutlačom sipamo smesu, lopaticom pređemo preko pomagača, padnu dole i one za minut jedan isplivaju gotove. Zaista sjajne su i kao dodatak jelu, sjajne su i da napravimo obrok od njih i mi ćemo s ovim pomagačom malo više baviti sledeći ponedeljak kada ćemo nešto divno pripremati. Vidjet ćete i slane i slatke neke fine zakuske koje mogu da budu i ručak i večera i poslastica neka fantastična. Evo ga, pomagač za špecle. A sad smo došli do još jednog sjajnog pomagača, a to je mašinica za mlevenje. I ovo je još jedan od artikala koji su mnogi pitali kad će biti i da li će biti, no ja ovdje imam jednog specijalnog pomagača koji će mi danas pomoći. Dobar dan. Dobar dan. Hoćeš se ti predstaviti kako se zoveš? Ja sam Aleksandra. Aleksandra. Jer ti, Aleksandra, pomažeš mami ovako kod kuće kada se nešto priprema? Pomažeš, jel tako? Pa šta recimo pomažeš često? Često joj pomažemo... Jer nešto seckaš, jel meljiš? Meljem ponekad, seckam ponekad. U onom secku malom? Da. Bravo. E sad mi reci, da li si imala prilike da u ovome nešto meljiš? Nisi. Fino. Sad ćemo mi samliti da mi njima pokažemo. Vidi kako imam jednu lepu ostrigu, jel da? Baš je lepa. I ovdje imamo malo keksa. Ajde da ti njima pokažeš kako se tu lako i jednostavno samelje. Može? Može. Ajde. Tako, ubacimo keks. Malo pritisnemo. Dobro. I onda se vrti. Jel da? Polako, samo polako. Eto. Možda smo puno keksa stavili. Jer bilo keksa unutra? Jeste, jedno Aha, to nije. dobro. Evo. I to je to. I to je to. Gotovo. Pa gde nam je keks? Ja ne vidim dole mledinu. Nema ga. A ima ga. Ali ja ne vidim ovdje nigde okolo keksa. Pa ima. A ima ga tu, sad ćemo pokazati. Ajde ovako, sad ti uzmeš čarobni štapić i malo po njemu pucneš. Sad ćemo da vidimo šta smo mi tu uradili i šta se nalazi dole u ovoj posudi. Opa, dobre, odlično. Je se samlelo? Jeste. Evo ga da pokažemo kako si ti to samlela. Jer bilo teško? Ne. Nije bilo teško. A vidiš šta je još praktično? Ova posuda ima i poklopac. Pa tako kada mami samilješ keksa, preostane ti keksa, onda možemo i da spakujemo. Sjajno, je li tako? Eto, pokazali smo sada. Puno ti hvala na pomoći. To ostaje tebi, pa to je tvoj čuveni štapić, magični štapić. Tako da, dakle, naš šef Grati je mašinica pomoću koje ćete lako, brzo i jednostavno moći da sameljete keks, prezlu, zatim da čokoladu ako treba da bude narendana za kolače, zatim orahe, lešnike, bademe, kikiriki i svakako je sjajno za sir parmezan. Ja volim što je tako mala i kompaktna, ne zauzima puno mesta u domaćinstvu i svakako je i prednost što nakon mlevenja, ako nam nešto preostane, imamo i pripadajući poklopac s kojim zatvorimo i odložimo. Evo ga, sjajna šef Grati mašinica. I za kraj, pošto smo sad već tako pripremili, skuvali, naseckali, nareckali i sve ostalo, valja malo i sebi da posvetimo vremena. Još jedna od naših magičnih krpa, ovoga puta krpa koja nema u katalogu i znam da će se mnogi obradovati, ovo je krpa od mikrofibera za lice.
Zašto je ona sjajna za sve? Sjajna je za one koji se bave sportom, jer znamo koliko je bitno da se lice ne dira rukama i da ne brišemo sa nekim drugim, jel tako, predmetima, nego prosto da imamo krpicu koja upije i koja automatski zadržava. S druge strane, sjajna je za one koji hoće na pravilan način, bez hemije, da skidaju šminku. Dovoljno je pokvasiti, iscediti i prebrisati kompletno lice i ona nam kompletno očisti i skine šminku i očisti lice. Tako da, sjajna krpa, preporučujem je i za poklone, no ono što je bitno kod nje jeste da je uslovljena prodajom, tako da čućete od naših prezentatora koji su uslovi i kako možete doći po izuzetno dobroj ceni koja je sada u ovom momentu za ovu krpicu. A sad pred kraj, kako ja to volim, jeste da pročitam i oni koji su bili najvredniji u protekloj nedelji, da mi vidimo ko je od prezentatora ušao u top 10 za prošlu 18. nedelju. Na 10. mestu iz grupe Ruže, Vučković Mirjana. Aplauz. Bravo, bravo. Na 9. mestu Sala Kuvam Čuvam, Ovčarov Natali. Bravo, čestitam. 8. mesto Sala Ruže, Kovar Eva. Bravo, Eva. Zatim 7. mesto Sala Nans, Vukotić Ivona. 6. mesto Sala Kuvam Čuvam, Simić Petar. Bravo. I došli smo do top 5. Na 5. mestu iz Sale Vidre, Todorović Ljiljana. Na 4. mestu Sala Ikotim, Ilić Živka. Na 3. mestu Sala Vidre, Cikotić Kadira. I top 2 mesta, na 2. mestu Sala Ikotim, Ilić Sunčica. Bravo. I na 1. mestu Sala Nans, Pata i Gabi. Bravo, čestitam, svaka čast za rezultate protekle nedelje. Što se tiče grupa, na 5. mestu Sala Vidre, Čajić Enisa. Bravo, Enisa. Na 4. mestu, takođe Sala Vidre, Pribojac Nataša. Na 3. mestu, Sala Vidre, gde je 2, tu je i 3, Jasnić Olja. Bravo. Na visokom 2. mestu, Sala Nans, Vlaškalić Jadranka. I 1. mesto, prva grupa za prošlonedeljnu prodaju, Sala Ikotim, Savić Milena. Bravo, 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 čestitam svima. I još nešto, evo ovako. Menadžeri koji su osvojili ovu fantastičnu, divnu, ljubičastu, veliku torbu, valja se pripremiti na vreme za put, su osobe koje su imale 4 i više regruta za protekli period, a to su sledeće osobe: Lazić Nadežda, Tadić Zorica, Radosavljević Lena, Radomilović Jadranka, Kenig Branka, Vučinić Jovica, Jovanović Jelena, Tomović Mirjana, Savić Milena, Pribojac Nataša, Jasnić Olja, Grujić Svetlana i Vlaškalić Jadranka. Bravo, čestitam svima na ovim sjajnim, lepim, velikim torbama. Evo, to bi bilo sve za ovaj put. Vidimo se narednog ponedeljka gde ćemo pripremati nešto interesantno, zanimljivo i bit će degustacija špecli. Do tada, veliki pozdrav od nas!